Moju naravno gošću ste već upoznali. Njen roman je zaista ostavio dobar trag na našoj književnoj sceni. Ja sam konkretno čula za njen roman preko preporuke, a svi oni koji možda nisu čuli za njega, ovo je idealna prilika da se malo više upoznaju. Sinoć u Beogradu u kući Kralja Petra održana promocija ovog romana koji se zove Gde sam to pogrešila. Autor ovog romana je gospođa Ljiljana Šarac i sa njom razgovaram u narednim minutima. Ljiljana, dobar dan i dobrodošli. Dobrodošla, bolje vas našla. Dobrodošli i meni, je li tako? Tako je. Hajde da kažemo odmah. Vi ste bili već ovde kod mene, predstavili ste roman Gde sam to pogrešila i zaista sve ono što sam rekla da sam ja preko moje prijateljice čula za vaš roman, pročitala ga i zbog toga poželjela da vas ugostim ovde u emisiji zato što je zaista kvalitetno štivo. Sinoć su imali možda i malo više ljudi prilike da se upoznaju sa ovom knjigom. Hajde da kažete vi prvo kakvi su komentari, šta su vam sinoć rekli ljudi koji su prisustvovali promociji i kako ste vi zadovoljni uopšte sa ovim romanom? Moja izdavačka kuća Eurobook ima praksu da kada izađe roman, posle nekog vremena kada knjiga počne da živi među čitaocima, napravi jedno prigodno književno veče gde pozovemo prijatelje kuće, moje lične i čitaoce koji su zainteresovani za to. Nekako se ukazala prilika i pokazalo se kao dobar izbor da mesto dešavanja bude kuća Kralja Petra na Senjaku. Ko zna tematiku romana? Ko zna tematiku romana, onda će shvatiti koliko je adekvatno mesto i prostor, jer je kuća Petrova, a jedan od likova knjige je Đorđe Karađorđević, sin Kralja Petra. Te se sve nekako skockalo kad hoće, onda hoće, u jednoj divnoj jesenjoj atmosferi u kući, kao da smo se izmestili vek unazad uz decu koje su svirala na flauti, klaviru i gitarama i uz te fine zvuke škole Vatroslav Lisinski. Sve izgledalo onako posebno, te je to veče imalo veliki značaj i za mene, i za knjigu, i za ljude koji su želeli da čuju koju reč o njoj. U svakom slučaju, vi ste veoma zadovoljni sa sinoćnom promocijom. Jesam, zato što vi uradite sve što možete, date sve od sebe, ali nikada ne znate kako će to na kraju sve da ispadne. Onda, pošto nije pala kiša, pošto su došli gosti, sve se pogodilo onako kako je trebalo da ide meni u prilog i korist toj večeri, onda su moje velike prijateljice Radmila Satarić, koja je autorka Staklenih stepenica, i Marija Miketić, koja je autorka izdavačke kuće Eurobook, bile su vrlo nadahnute i govorile prekrasno o knjizi, tako da su gosti mogli da uživaju u večeri i našoj priči koja je dugo trajala. Vi ste negdje na početku vašeg izlaganja rekli da knjizi treba neko vreme da zaživi. Po vašem mišljenju, iz vašeg iskustva, koje je to vreme za koje knjiga može da dobije svoj pravi duh? Iz iskustva kao čitalac, kao pisac i kao autor koji osluškuje starije i iskusnije kolege koji to dugo rade, nekako kažu da je život knjige cikličan, da je to jedan zatvoreni krug i da je godina dana potrebna da se knjiga vine u svet, da dođe do svojih, da se čuje za nju, da prosto od usta do usta, od preporuke do preporuke, od ovakve emisije do emisije, prosto nađe svoj put. I mislim da je to tačno. Veliki pisci, poznata imena, preferiraju da knjige izdaju negde uoči sajma. To je prosto fino, onako kao ispod čekića i kovnice novca izađe ta knjiga nova, sveža, dugočekana i onda se velika imena pojave na sajmu i potpisuju svoja dela, te tako kreću od tog trenutka. Ja kao autor koji se tek pozicionira, neko ko radi to sa mnogo ljubavi, energije, entuzijazma i vere da će sav moj trud u jednom trenutku doći na svoje mesto. Dobiti neki drugi aspekt osim te ljubavi. Tako je, i biti od koristi. Ja sam shvatila da velike ribe jedu male i da ako se pojavim na sajmu sve mojih tetki, strini i mojih drugarica, niko se za knjigu uhvatiti neće, jer prosto ne poznaje, ne zna i neće stići da čuje za nju. Ali kako se pozicionirati? Kako vi u svesti vaših konzumenata krajnjih, to su čitaoci, da date do znanja da je to nešto čemu treba dati priliku, pročitati,
tek onda komentarisati, kuditi ili hvaliti. To uopšte nije naivan proces da vi dođete samo do ruku čitalaca. Onda nakon toga nek oni komentarišu da li im se to dopada ili ne dopada. Tako je. Ja mislim da je to jedan vrlo ozbiljan marketinški posao i da je moja izdavačka kuća Eurobook pronašla modus da mi pruži šansu da dobijem neki svoj fini prostor, a da se ne utopim u poplavi novih knjiga. Mi smo za izlazak ove knjige izabrali jun. Mesec nije bio slučajno odabran. Jun je mesec kada počinju godišnji odmori, kada počinju raspusti, kada posežemo za literaturom koju ćemo poneti na odmor i odmoriti se od svih onih brzih stvari koje nas tokom godine guše i od kojih ne možemo da se odvojimo sve i da hoćemo. Tako da je leto bilo dobra prilika da stignem do čitalaca, da čujem prve reakcije i zaista se pokazalo, a videla sam razne slike na Facebooku, što od prijateljica, što od drugih čitateljki, da je knjiga bila na raznim plažama i raznim morima. Obišla je svet. Obišla je mnogo više nego ja ovog leta. Tako da je ovo trenutak kada dolazi sajam gde se šuška priča onako stidljivo i o njoj i sada jeste vreme i za potpisivanje i za književne večeri i sa sigurnošću mogu da kažem da je našla put i do srca mojih čitalaca. Što je najbitnije. To jeste poenta čitave priče. Kada govorimo o jednom romanu, prosto to nije samo nešto što je izašlo iz vaše glave. Vi uglavnom iza nekog dela imate i dubok istraživački rad, pogotovo tema koja se bavi roman Gde sam to pogrešila. Vi ste se dosta konsultovali sa ljudima, lekarima koji su stručni u oblasti, u psihologiji, u psihijatriji. Koliko su ljudi svesni toga? Koliko sam ja kao jedan običan čitalac koji će uzeti knjigu i pročitati svesna koliki rad stoji iza jednog romana? Kada vi uradite dobru emisiju, to se podrazumeva. Ako napravite kiks, o tome se priča. Isto je i kada pišete knjigu. Ukoliko je dobro spakujete i da napravite dobar istraživački posao, svi će to smatrati da je to podrazumevano i prosto će prihvatiti zdravo za gotovo. Ukoliko ne odradite posao koji se od vas očekuje, onda se mane jako vide i problem nastaje prvom prilikom kada neko uoči taj nedostatak. Svesna toga, u 2 romana i Opet sam te sanjao i Gde sam to pogrešila, bavila sam se različitom tematikom, ali te tematike nisu moja osnovna struka, ni istorija, ni psihologija, psihijatrija, te sam bila vrlo ozbiljna u istraživačkom radu da mi se ne bi dogodio takav peh i kiks, jer na to čovek stvarno nema prava ako želi ozbiljno da se bavi tim poslom. Kada sam se latila teme psihologije i psihijatrije, onda je prvo krenulo iščitavanje literature. Kao svaki dobar štreber, to sam odradila jednim dobrim delom. Ali imali ste i pomoć od stručnih ljudi. Tako je. Onda kada sam znala šta hoću, kako hoću, o čemu želim da govorim i smatrala se dovoljno kvalifikovanom da smem da se pojavim pred stručnim licima, onda sam otišla stvarno do lekara, psihologa, psihijatara i naišla na neverovatne iskustva. Sinoć na književnoj večeri sam zasmejavala svoju publiku dogodovštinama, jer život je neobičan i ti susreti su svaki za sebe anegdota, jer mi se dogodilo da odem do žene psihijatra objasnivši joj da mi treba konsultacija, ona je rekla da za to nema živaca i meni je bilo jako neobično. Veoma simpatično kako jedan psihijatar nema živaca. Njena koleginica me je primila sa osmehom i ugostila me, kod nje sam bila sat i po vremena. Eto, vidite, da. Na drugom mestu čekala sam u čekaonici kao i svi koji je trebalo da uđu kod psihijatra i pitala sam jednog finog sedog gospodina da ne bih ušla preko reda, smatrajući da je to dovoljno pristojno. Izvinite, da li ste vi pre mene? A on je rekao, ne, ja ne idem tamo, ja idem kod zubara. Uplašio se tako. Tako je, kao nisam ja, za to možda ste vi. Tako da su iskustva neverovatna. U svakom slučaju vrlo interesantno. Jeste, ali je susret sa takvim lekarima bio spasonosan, koristan, jer sam proveravala svoje teze, oni su mi stvarno davali kvalitetne smernice. I tek kad sam se osjetila dovoljno sigurnom, onda sam se latila pisanja, a onda je teklo sve
prilično glatko. Samo za kraj recite mi, Ljiljana, da li nas isto takav istraživački rad očekuje i za treći roman? O da, moja recenzentkinja prve knjige Slavica Ranković, koja je doktorka književnosti, je rekla: čini mi se, Ljiljana, da ti više uživaš u toj pripremi istraživačkom radu nego u samom pisanju, što je negde malo komotnije, moram priznati. Vi sedite, čituckate, listate, uživate, a kad sednete i pišete, to je jedan ozbiljan, mukotrpan posao, te je odgovor da. Ozbiljno radim i radila sam na temi trećeg romana, koji je takođe zahtevan, onako neobičan i traži istraživački posao. Koje ćete promovisati ovde kada izađe u studiju Grand magazina. Hvala vam najlepše što ste bili danas moje gošće i družimo se naravno, kao što sam već rekla, sa novim romanom. Vrlo rado, hvala.